Ponosan sam na sve ono što smo uradili, ponosan sam što smo pokazali da i svi mi koji ne moramo u svemu da smo saglasni kada je u pitanju opstanak naše zemlje, možemo da budemo zajedno i možemo da radimo zajednički u interesu svih naših građana. Hvala ljudima koji su dobro razumeli težinu trenutka. Hvala našim koalicionim partnerima. Danas je sve jedno iz koje partije neko dolazi. Važno je da zajednički veliki posao obavimo. Mi tražimo od naroda dozvolu da radimo i gradimo i da nam cela zemlja ide napred. U svim lokalnim samoupravama tražimo od vas i očekujemo ubedljivu pobedu. Jer to je dokaz. I to je najbolji pokazatelj da će ti ljudi da imaju dobru budućnost. Ja idem u Njujork. Ne da se borim protiv nekoga. Ne čak ni da se borim protiv velikih sila. Idem da se borim za našu Srbiju. I to nije ni protiv koga, ni u našoj zemlji, ni u regionu. Biće borba neprestana. I biće im teže nego što su mislili. Tvrd je orak. Kocka čudovata. Ne slomi ga, zube polomi. Nikoga se ne plašimo, jer slobodna i slobodarska Srbija nema čega da se plaši. Hvala vam za ljubav prema Srbiji. Neka živi Srbija do konačne pobede.